Aleksandar Berček u Maloj Remeti. Maloj Remeti, jeste. Prvo je neobično Aleksandar Berček u nekoj televizijskoj emisiji. Evo, to su se razni zapanjivali kad sam rekla da idem vas da slikam. Ne znam šta vas bije takav glas. Nije tako. Pa ima jedno 3-4 emisije, šta ti? Nisam više ni zaslužio. Za sve ove godine? Pa za sve godine. Šta će mi emisije kad imam filmove, serije na televiziji? Šta će mi emisije? Šta sad ja pričam? Šta ja pričam? Narodovom pametom, šta ja pričam? Dobro, vidjet ćemo šta ćete pričati u ovoj emisiji. Pa to ne znam, vidjet ćemo. Kad su vas roditelji prvi put gledali? Nisu me gledali. U pozorištu nikad. Nisu ni dolazili u Beograd. A ono na televiziji, pokojni Lala moja jednom pitao, kaže, jeli kad završiš to, hoćeš ti moći da budeš spiker? Jel to je za njega? Dušanka Kalenka se pojavi ili ne znam ovo. Mića Orlović. To su ljudi čitaju vesti, bre. I svako večer su na televiziji, nema, ovo sad ja nešto uradio, pa me nema pola godine, nego šta radiš ti, bre? Tako da, tog prvi put kad se na televiziji, pa bilo je neki pleše, režirom, muzički automat, to je prvo nešto za televiziju što sam radio, a prvi film je bio prvi splitski odred, Vojdrag Berčić. Čuveni dokumentarista naš koji je napravio onaj film, a na tom je jednog osmeha onom čovjeku. Koji je bio na Hiljadarki ili na stane. I tako da... Ali pošto ja nisam pridao tome važnosti. Znači, nisam govorio ono, mama čuvaj mi novine ili ne znam ja što. Mene to... Ja sam znao da uvek neke službe postoje. Pri novinama, pri muzejima, pri koji to... Ako vredim nek skupe, pa će jednog dana... Tanja Peternek doći pa će vidjeti, ako ne vredi šta, ja da ti dam svoju arhivu, ja nemam. Nemam ništa. A deca? Deci niste mislili da treba deci da prenete? Pa oni, ja mislim da oni ne znaju da sam ja glumac. To ozbiljno sad kako su malo ostarili, malo sad traže mi neke karte za premijere, inače ja nisam to tako vaspitao, ono kao... Idemo da podržimo tatu. Bravo, Maja. Ko će da gleda? Prosto se zaprepastite kad zatraže karte. Da. Začudi me. Znam da idu tajno, ali... Nema već. Ali nekad kažu šta misle? Pa oni bi rekli kad bi ja pitao. Ali ja neću. Ali ne usuđujem se? Ne, nego neću. Ako ima potrebu da kaže, ne kaže. A jeste bili tata kao tata Lala? Kad su odrastali? Na moju nesreću nisam mnogo bio sa decom. I to mi je veliki problem i velika moja žal, što se kaže. Takve stice okolnosti i razne. I ali dobro. Doći to sve na svoje. Sidimo sad dole, pošto vas čekaju kao počasnog novog 124. stanovnika. Da, ali imat ćemo vremena danas da vidimo i neke mlade glumce koji se raduju tome, amatere, što ćete dodeliti danas nagrade nekima od njih koji budu najbolji. Da, to je večeras u 8 u Irigu. Pa me je zamolio predsjednik opštine da, mada sam odbio, jer nisam gledao. Evo. Ali onda, kad ste se vi namestili sa svojim ekipom i ovo, rekao, ajde sad, čim ste došli u Narodno pozorište, pa sam vam i recitovao, pa vas vodim na Frušku goru, pa tamburaši, pa ne znam, široke ledine ili remetske livade, može i Irig i da dodelim u nagrade i idemo za Beograd. Pa valjda ima tamo neke žiri koje to pažljivo gledaju, do duše i vas su neke žirije gledali, ali neke su vas nagrade zbog nekih dobrih uloga malo bolele, što su izmakle. Beše ono zar... Pa recimo za specijalno vaspitanje, ako se ne varam, za Ljupčeta. Tu sam zaslužio nagradu, jesu.
Kako ste me ubili? Jeste, jeste, ako ne. Pa taj film je odličan. I to je za malo izmakla nagrada? Ne znam, nikad mene to ne interesuje. Uh-huh. Verite mi. Ja sam davno shvatio i to sam, čini mi se, prvo shvatio. Da je to nagrade i ovo, kad se dogovore malo reditelji, malo kritičari, malo novinari, mogu da naprave zvezdu od koju hoće. I onda, ako im nisi na dočeku ili odboru za doček ili tako dalje, onda ideš ovom boljom putanjom. Jedan po jedan posao, pa se to slaže ko ono, torta lepo, pa to je doboš torta, kako se zove. Da. I onda to se slaže i onda gore se stavi jedna svećica na kraju. Ali vam je lepo kad vam aplaudiraju. Znam recimo festival u Nišu, da je to bilo čudo. Volite kad im se poklonite i kad bude neka... Ne, ja se nikad ne klanjam. Možda pa mislim, kad izađete to. Ja nikad se nisam poklonio ni kao student. Aha. Jer imam jednu logiku tu. Ako ste vi došli da mene gledate, i ja sam taj posao uradio, i vama se to dopalo, i vi mi aplaudirate. A što se ja onda klanjam, kad sam već radio? A čekajte, je li ima logike? Ima. Šta da se klanjam? Što da se klanjam? Ako sam dobro posao uradio, šta sad? Treba da je taj aplauz produžim. To moje kolege znaju to, kad krenu da se klanjuju do zemljice crne. Nikad se u životu, ni akademiji se nisam poklonio. I ono kao, ja ne znam zašto. Zašto bi ja to radio? I to nije fair. Evo, smo lepo uspostavili odnos. Ja sam 2,5 sata vas odvojio od vašeg lepog ili ružnog života. Na kraju se pozdravio, vi ste mene pozdravili. Hvala, doviđenja. I sad vi mene terate na kraju, kad sam vam sve to uradio, da vam se još poklonim. Nije u redu. Ja mislim da nije u redu. Stvarno niste neobičan glumac? Nisam, pa ne glumac, nego... Pa, to je, ja mislim, nemam ništa protiv, neka. Ali eto, ja to ovako o tome mislim. I to verovatno su ljudi primetili, i jes, mnogi su primetili. Imamo, zahvalim se, stavim ruku na srce, to sad u Nišu sam uradio, inače ni to ne uradio. Stanem mirno samo i gledam. Kažem, odlični ste, bravo. A ja sam nešto zaslužio. To je onaj moj govor za kome se sad zahvaljujem za Unišu. Pa jeste, stvarno, kako svi su odlični, samo ja nisam to. Pa moram i sebi da kažem, hvala da se i zahvaljujem se i meni. Dobro, treba relaksirati te stvari. Ne shvatati to previše dramatično i tužno. I jako je, ovo je, deci, sad je jako teško. Ne bi bio u njihove koži nikad. Nikad. O četvore moje dece, dvoje se nešto šunjali, teli se da bude, nisam dozvolio. Jer prvo, ima jedna stvar. Da sam ja video da to vredi, ja se ne bi mešao. Da je to. A druga, važnija stvar, da su oni stvarno to hteli i da stvarno nisu mogli bez toga, oni bi ušli. I bez mene. Kako sam ja iz Rume, otac, milicajac, majka, domaćica, došao do akademije. I sam imao možda, kako se zove, pa nisam znao gde je Balkanska ulica. Sam imao protekciju neku, ne. To su odgovorni ljudi i znaju. I tada sam dao sebi reč da neću nikog spremati. Ja mogu drvo da naučim za ispit i da položim. Nikak to problem nije. Naravno, vešti ovi pedagozi će provaliti. Ali možemo i to da zabušurimo. Ali sam sebi tada dao reč da nikada nikom neću pomoći. Dete, mojim najboljim prijateljima, rođacima, dete strašno interesuje gluma. Ako bi mogu malo da je čuješ, ako ne. Ili da ga čuješ, ne. Ne, ništa. A kako to da se nikad niste bavili pedagoškim radom? Zato što mi nisu dali. Pa vidite čemu bih učio. Ali vidite čemu bih učio? Učio bih dostojanstvo, učio bih disciplinu. Ja sam izuzetno disciplinovan čovjek. Iako se čini da nisam. Iako pričaju o meni da nisam.
ali bih učio nečemu, učio bih samopouzdanju. Ne bi mogli da ih forcaju i vorcaju po razno raznim probama, polu talentovani reditelji i umišljene, kako? To odmah kažu. Dobro, mi smo školovani ljudi. Nego što ne da učiš, da me teraš da pravim predstavu 5 mjeseci, si ti normalan? To je ranije kad su igrali ljudi koji nisu imali ni osnovne škole, pa dok on nauči tekst. Mada u istoriji pozorišta u Srba predstave se trajale za 2 nedelje, ali je glavnu ulogu imao Šaptač. I on se više čuo od ovih velikana. I sad dođe neki reditelj i uglavnom se to odnosi na pozorišni reditelj i on vežba na meni 3 mjeseca. I tu su moji sukobi bili sa rediteljima. Jel ti znaš što treba suraditi? Kaži što treba suraditi, to odmah dodati. Jel to uradim na prvoj probi? Nikakav to nije problem. Posle jako zanimljivo, ja volim probe, strašno. Posebno kad, jel ja sam radio sa mnogo dobrim rediteljima u pozorištu. Ali predstave su mi teške. Predstave teške. I to sam negde isto ispričao, 2 najočajnija čoveka koje ste mogli da vidite. Pred početak predstave Mira Stupica i ja. Potpuno očajni. A igrali smo onu divnu predstavu, Tetovirane duše u Zvezdari. Strašan tekst. Strašan je tekst kad ga mi odigramo. Pa je bila premijera u Skopju, pa je propala. Paolo Mađali režiro, obacivo, ne znam, neke crnce i ne znam ja šta. Prosti nas 5-6 glumaca. Koliko je to, sve nagrade smo podobijali, ono, počistili se. To su retki momenti. Pa hrvatski Faust, recimo, sa Unkovskim. Taj mladić, ne kažem nesretniji, nego eto, taj mi je zadao veliku ranu. Ja sam krenuo sa Dostojevski. I sad, ja sam gubio po 3-4 kilograma po predstavi. I onda mi je bilo žao toliko truda. Bila je duža 15 minuta. Recimo, mogla je da se... I molio sam. I pokojni Stevan Žigor, ma neće on sa mnom ni da razgovara. Zna da tu predstavu bez mene ne bi napravio nikad. Ali ja sam bio tako, baš ono, što se kaže u to vreme, ta energija i sve to. I on rekao, ako ne skretite, ja neću da dođe na predstavu. I oni kažu, ha. Pa rekao, neću doći, šta vam je? Lepo sam vas zamolio, daj da poslušajte glavnog glumca. Alo, bre. I oni ne poslušaju glavni glumci, i glavni glumac ne dođe na predstavu. Doviđenja, Diko. Pa šta ću ja sad? Ja sam čir dobio. Ja sam, da ne kažem šta je sve iz mene izlazio. Od povraćanja, od nerviranja, zato što, pazite, ako vi fizički gubite 3-4 kilo, dobro, to je uglavnom tečnost i tako dalje, ali adrenalin mi se toliko dizao, da recimo sat i po vremena, 2 sata, sam morao da sedim u manježu ili negde da bi došao do kuće uopšte. To su te, znate, kad ste klinac, pa ta ushićenja, pa veliki tekst, pa publika presrećna, pa ovo sve. I znam da je, pošto ja imam osjećaj za vreme fenomenal, a to ostalo, što se kaže osjećaj za meru, je osnova talenta. Reče Aristotel. Jel tako? Ne znam od koga sam ja čuo. Još nisam stigao do njega. I znači, samo tih 10 minuta kad vidim ono, vidim ono, sklapom odre oči, potočica plava, publika, ono, znaš, ja viknem, ali oni, i igrali. I sad govorim, a dobro, odigrali smo. A što su posledice bile za nedolazak? Posledice su bile, prvo je bilo izbacivanje, pa je onda, bilo jedna moja krivina. Dobro. Pokojna Bosiljka Boci koja je prošla kroz slično, a rekla služaj, kaže, ovi će da ti izbaci. I onda joj nauči što treba da uradim. Pa jeste, to. I divna žena, divna glumica bila. I onda je bilo suspendovanje godinu dana i 7 godina neigranja. E pa sad ti gledaj.
Pa jeste ikad u tih godinu dana suspenzije, 7 godina na igranje, pomislili, Bože, Berček, što ne dođe ipak na tu predstavu? Ne, nikad. I opet bi sve isto. Ne, sve bi, pa naravno. Da, da, dobro. Pa ja sam igrao, meni su terali ono, radne obaveze da uskače to, ali nije bilo premijera. I tu su prolazili divni komadi, ja sam mogao da odigram jedno, dve, tri uloge, onako, ali eto, oni su mi na neki način zaustavili taj fantastičan hod pozorišni. Jer ta energija, ta lepota, ta čestitost, ta poštenje na sceni, ko što sam tada ja bio sa 25 godina, to se nije moglo vidjeti. To se nije moglo vidjeti. Sjećam se, bila jedna scena na prosceni, znači napred ovako. Mrgud u mladiću, treba da mi udari šamar. Znači, publika je ovako ovdje. I tu ima onaj štos. Ja udarim ovo, on za mene dobro, pošto je profil, tap, tap, a u sali čuješ. Ja sam zaslužio da mi popuste ti 10 minuta, samo zbog toga. Koliko im je bilo žao tog padrostoka, tog mladića. Jesam zaslužio. Ali dobro, posle to tako išlo. A odakle potreba da se bavite politikom? E, nije to politika. Ja sam bio samo partijski birokrata. Dobro. Znate, to politika, to se bave ljudi u Vašingtonu, Briselu, Moskvi, Pekingu. A mi ovdje sitni, šta je, kakva politika? Čime mi možemo se baviti? Pa dobro, to član stranke. Pa. Ja, da, ja nisam bio član nikada ni jedne stranke. Ubeđeni sam socijalista, upravo po mom vaspitanju. I po tome što mislim da sam samo u jednom tako surovom sistemu, ipak surovom, kad se malo bolje razmisli, imao šansu kao i drugi. Ali tu šansu, znate, ja ipak nekako verujem da ljudi kad se za nešto odluče, ako ne može ih sprečiti ništa. Pa Teslu nije sprečilo ništa da prepliva okeani, ne samo njega, nego bilo ko. Znate, to iz prosto ovo što priča, to iz čovjeka mora da izađe. Možda bi postao nešto drugo. Jel? Ja isto tako kvalitetno, recimo, žao mi je što nisam hirurg. Ja mislim da bi bio savršen hirurg. To je bilo vreme stvaranja demokratije u Srbiji. To nije moglo da prođe bez mene. Kad sam vidio moje kolege, bivše partijske sekretare i članove Saveza komunista, znači jednopartijskog sistema, su vedrili i obačili kako odjednom postoje demokrate. Zapravo, ubeđene, ne članovi demokratske stranke, nego ubeđene demokratske, ja ga znam šta je Lupeto u ime Josipa Broza Tita i samoupravljanja, nije mogao pas s maslom da poje. Sve izdam. I su veliki pritisci bili na nas da uđemo u partiju, komunističku partiju. A bili ste član, jel? Ne. A niste? Ne, ne, ne. Pa kako ste uspjeli ljubazno da odbijete komunističku partiju kad su svi išli u nju? Pa zato što, kažete, vrlo jednostavno, mene to ne interesuje. I oni bilo je to pametnih ljudi, kako ne, oni kažu šta će nam ovaj će napraviti problem. Ne pričam sad kolegama koje su ušli u komunističku partiju 86-87. Kad bi znali ta imena pali, a neke i znate vi. I tako dalje. I onda je bilo ono, počele su demokratija takozvana, koja ne zna se šta je, nikad se neće ni znati šta je. Ja sam se odlučio za varijantu socijalne pravde. Zemlja je ušla u sankcije, ovo. Ja sam tu morao da se pokažem. Ja sam tada već bio u pozorištu, da je bilo 800 zaposlenih ljudi. U Narodnom. Tako je. I naravno jeste ovo što mi se ismevaju da sam nabavljao ljudima krompir, jabuke, meso, kaladont. Sve sam to radio, tačno. I toplu vodu, tačno. Tačno, sve sam to radio. Da ljudi jednostavno mogu, ako ja već mogu to da uradim svojim uticajem, kod svojih prijatelja, koji su tada bili isto tako uticajni, zašto to da ne uradim? Šta je tu problem?
I mi smo se sačuvali. I ne samo sačuvali, nego i unapredili. Kažu neki koji vas se sećaju po dobru, a ima i onih drugih. Ovi koji se sećaju po dobru kažu nabavljali ste balerinama sočiva iz Mađarske da bi mogli da igraju. A veći igraju. Problem su patike bile. I patike, jel? Pa ona ne može, ona bez sočiva možda i može, bez patika ne može. A patike uvozi iz Italije i iz Rusije. Kako dovezete kad nema platnog prometa? Pa zatim sahranjivali roditelje nekima iz tehnike? Nisam sahranjivao, nego sam... Nabavljao novac za sahranu. Tako je. I ne samo iz tehnike, nego i velike glumce. Jeste, to je bila moja obaveza, tako je. A odakle onda tako oprečna razmišljenja dela ansambla o tome da li je dobro što ste došli na mesto upravnika u Narodnom pozorištu? To njih morate da pitate. I onda i danas. Samo su oni imali svoje gospodare, ja nisam imao. Znate, kad se malo analizira, a ja znam njihove gospodare. Ali šta je to? Kaže, otišli su. Žao mi je što su otišli. Neki su i moji prijatelji bili. Hajde da vidimo koliko je došlo. E, su vam neki prijatelji i danas od njih? Jeste se pomirili sa nekim? Nema, ja se nikad nisam svađao. Ja nemam šta da se svađam. Pa kad ste vi pročitali u novinama, eto, 40 i nešto godina sam glumac, da sam im ružnu reč rekao o nekom kolegi? Kad ste to mogli da pročitate? Nikad. A mogli ste da pročitate da sam ulogu posvetio svom kolegi? E pa kad nauče tog, kad se nauče tog reda, onda ćemo razgovarati. Dotle nećemo razgovarati. Šta bi upravnik Aleksandar Berček uradio mladom glumcu Aleksandru Berčeku koji nije došao na predstavu zato što nije skraćena 15 minuta? Ja bih skratio 15 minuta. Da sam odlučio. Da, poslušao bih mladog Berčeka. Ne može drugo ništa. Sad može nešto malo sujeta, šta? Pa mora preko toga mora se pređe. Ja bih poslušao mladog. Da, poslušao bih mladog kolegu. Kao što nijednog kolegu nisam ni kaznio, a ovaj, kako se zove, niti imalo potrebe. Jer su ljudi znali da će imati fair odnos. I to mogu da pričaju. Mora da je onaj čir iz jugoslovenskog dramskog s početka priče uznapredova u Narodnom pozorištu, a sad se konačno smiri ovde na Fruškoj gori. Nije, da, nema. Nije, vama je dosadna moja priča. Ne, sad je u stvari dobar uvod u ovu priču koju nismo pričali o filmu, pošto ste vozili onaj pick-up tom brzinom, da kažemo, vozi Miško, pa da stiđemo dole, onda filmu. Pa niste duhoviti nešto način. Pa strane bilo pa to. Pa niste duhoviti nešto. Da. Mogli bi da citirate iz raznih filmova. Raznih pa kao, na primer? Pa neću da vam kažem sad. On ću ja ispasti bez obraza. Banata prema Sremu nisko oblaci, noć se spustila, pa se ne vidi, samo moje misli po ravnici putuju, ja ih pošaljem, al se vraćaju, a ti se nećeš vratiti, a ti se nećeš vratiti. To je bilo davno pa se niko ne seća, rode nestale jednog proleća. Vratit će se, kažu ljudi, ove godine ili do godine. A ti se nećeš vratiti. A ti se nećeš vratiti. Obiđa smo Frušku goru uzduž i popreko. Pa nismo. Ne, sad smo u krug prošli. Znala smo samo jednu, recimo jednu četvrtinu, ma ni toliko. A gledam kako strpljivo potpisujete autogram, onaj deti tamo u školi. Pa to je divno što je naša deca. Jeste imali taj problem da vas popularnost ono pritiska i da je to teško preživeti? Pa da sam se odao
drogina, alkohol, ženska, ne. Ma nije. Ne, setih se neke slatke priče iz vremena otpisanih, da su vam stizala sve pisma kao šta ćeš da budeš kad porasteš, pošto ste igrali momka od 15-16 godina. Da, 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 ja sam tada imao 22 godine, da, da, da. I onda sam mnoge kasnije političare koji su sad, znaš, kad me nešto iznerviraju od ovih, ja kažem, ili je... Jesi ti, kad su bili otpisani, jesi mi pismo, pisao Čikacu, volao bi da budem koji vi. Jel priznaju ikad? Jedan je priznao. Jedan, neću da kažem koji je. Sad se sve reprizira, tako da i ovi novi političari mogu, i u nastajanju mogu da pišu. Da. Pa reprizira se, da, šta će. Bilo je raznih filmova koji su ostavljali, da kažem, uticaja, kultne rečenice, jednu od onih koja mi je... rečeno da nisam duhovita, zapamtila da, sam da. To, dakle. Da. Ali bile i raznih uloga koje su u stvari nekako bile namenjene nekom drugom, a dospele su do vas. I eto, vidite, nisu dobro procenili, gospoda. Za ko to tamo peva, jeste, prvo je pozvan Diklić. Ali on je imao važnije posle. Nije važnije posle, nego nije dobro procenio. To je jednom Šijan lepo rekao, kaže, samo dvojica su, kaže, odmah prihvatili. To je, kaže, Paja Vujić i Aleksandar Večik. Oni su odmah shvatili da će to biti dobar film. Jer oni kad su došli da razgovaramo, pokojni Nikola Popović je bio direktor filma, to onda nije bilo uopšte para. To je tako vreme bilo, iako svi hvale to vreme. Ja sam živeo ko slepac ta vremena što se hvali. Vi u gradu ste nešto i... kačili, ali mi je ovo obodima. I sad Šijan gleda, kaže, a bilo bi dobro da se ošišuš odmah. Ne, da se ošišuš. Ja pitam, je li tu šminkerka? Kaže, jeste. Ja mislim da je Cana bila, zaboravio sam. Rekao, šišaj me, da se ne predomisli. 81. godina, pazi. 81. godine da budeš ošišan na kratko i da uđeš u klub književnika. Ili, ne znam, nije to na ulici, ono, bilo legitimacijanje, to se zna ko je bio ošišan na kratko. Jeste umevali uvek da prepoznate šta će biti dobar film? To kao što ste prepoznali za ko te tamo peo? Pa, s obzirom da sam malo filmova snimio. Ja sam snimio 45-6, ali pazite, u tih 45-6, računajte da je 40 epizoda. I to ne većih od epizode u nacionalnoj klasi ili ne znam ja. Tako da to stoji, ja imam jako malo glavnih uloga. Imam 4-5, ja mislim, nema više. To je veliki kompliment kad drugi kažu da su po tim epizodama pamtili film. Pa jeste. Uvek sam ja govorio ovim glavnjacima. Lako je njima, imaju 2 sata pa mogu i da grešu, ali mi moramo odmah da uradimo onako kako treba. Dečko koji obećava, kvar, sve je bilo... Eto, to je tri filma je Miša Radivojević mi dao. Tri glavne. Filip Filipović, Dečko koji obećava i Kvar. A vidite, Dečko koji obećava i danas hit među klincima. I to je vrlo značajna stvar. To je ta nova rock muzika beogradska, nad kojom nisu imali kontrolu. I potpuno sam onikla jedna muzika koja je... To što ima u Dečku koja obećava, to je samo malo. Ali pazite koja je to godina, to je 80 i čini mi se prva, je li tako? Da. Druga. Da. I to je, taj film je, tu nisam zadovoljan onim drugim delom, prvim delom, ajde mogu nekako, drugim delom nisam, jer nisam bio taj svet. Nisam ih razumeo. Ja koju pitan šta ćeš ti da radiš kad prođe vreme, ono kad ostiriš, on mi kaže, za mene je potpuno nejasan odgovor. Svirat ću, kaže. Kako ćeš svirati? Nisam čovjek od muzike i ja to ne razumem da je to... Bilo bi zanimljivo da se sretnete s kojom. Sretnemo se mi, kako ne. Ne, kaže on meni, nisi ti bio dobar tamo, rekao, ti nemoj da mi govoriš, ja to bolje znam od tebe. Najgori sam bio, rekao, s tobom, kad sam glumio. Koja onaj basista, kako se zove? Disciplina Kičmaš. Disciplina Kičmaš. Pa je stavio napravio u Londonu sa onom
ona trojka, ona tu, sačuvaj Bože. Divni, divni, divni. Ali je zato bio potpuno jasan lik jadnog, mladog, filmskog reditelja iz nacionalne klase. Bunjel? Da. A pa to je... Pa to je legendarno, jel? Pa nije legendarno, ali to je isto zanimljiva priča. Recimo, Goran je hteo taj lik da izbaci. On mi je dao scenarije, pa su mi radili onaj prvi film. Specijalno vaspitanje i onda kaže, nema za tebe ništa. Ja vidim ovoga i rekao, ma kakve daje ovoga. Ma to ću ja da izbacim. Ma rekao, nećeš izbaciti 100%. I tu onda krene sa onim... Zapravo, to je jedna metafora. Evo. Kaj, on je najtužniji u trenutku kad saopšti da je primljen. A ne treba, treba veće metafore od toga. Kaže, primljen se. A u stvari, kad vi pogledate to mucenje, to uopšte nije bilo pravilno mucenje. To je zamka velika. Ja ne mucam na iste suglasnike. Pogledajte me. Dobro. Ne, ne, ali je važno ovo što... Znaš, mnogo je važno ovo što... Hoću nešto da ti kažem. I onda ti još te ne baš... Jer ja ne znam da mucam, to bi bilo imitiranje. Ja to ne znam. Ja nikad nisam imitirao nikog. Ali je važno da napraviš u sebi taj... To je jedna od... dosetki da on muca u stvari u glavi, ne muca on na ustima, nego u glavi muca nesretnik. I onda naravno ovi filmovi sa Kusturicom, to su dva, to će se tek, kad se složi vreme, to će se tek vidjeti koliko su to dobri filmovi. Život je čudo i zavet. I to baš se uklopilo pri kraju karijere moje. Tako da je i onda kao šlag na tortu dolazi Kosta Vujić i dolaze Krugovi. I sad opet možete da izjavite, ja više neću da glumim. I sad ja kažem neću da glumim. Svata, ovaj kaže, neću periodično, da glumim. Ja više neću da glumim. I onda ovi neki kažu, ja ovo je odlično, sad ćemo mi. Malo se pomeri, ostavljeno je prostora. Šali se, nije, ali Ali nepravedno... Pa recimo nisam, 4-5 godine ništa nisam radio od Zaveta do Šotre. 4 ili 5 godine. Šta radite u 4-5 godine kada glumite? Tu se je stalo, tu ili u tamo nešto po Beogradu. Imam dosta sad, ja sam uvek imao prijatelji koji nemaju nikakve veze sa mojim poslom. I opšte sa ovim poslom. I to su uglavnom vrlo spretni, radoznani ljudi, inženjeri, doktori, profesori, policajci. Seljaci ovde su sve moji, kako se zove. Tako da meni nikad mi nije da. Ne da dosadno, što bi bilo dosadno. I puno čitam. Čitam našto ovo čemu smo pričali o toj takozvanoj sakrivenoj istoriji, toga ima puno. I sva sreća što te knjige polako izlaze, negde je neko ušao u neki arhiv i polako to izlazi i morat će da izađe. I onda je to je zanimljivo. E sad ima tu još jedna stvar, znate, da krenem da čitam i neke stručne knjige, da mislite umrete pametan, pa to je glupo, užasno. Budeš pametan, informisan, kako se zove, načitan i onda i umreš. To treba, se proćerde. Ma treba, ma to je budalaština. Treba umreti što gluplje. da ti niko nije žao. Ali ako se pravi neki krug, ako postoji nešto što je bilo nostalgično i govorilo o jednoj generaciji, to je onda serija bila Grlom u jagode, a onda je kao šok i ono ladan tuž za sve došao kao nastavak film Jagode u grlu. Pa to jeste metafora o toj nekoj vašoj generaciji? Meni je jako žao što se ne snima, svi smo živi još, što se ne snima još film, još jedan film. Mm-hmm. Znači tamo smo imali, razlika je bilo 10 godina. Sad je razlika skoro 20, ne, 30. Volao bi sad da se snima. Za sve što su prošli. I kako smo prošli. Bilo bi zanimljivo to. I to sam u nekoliko intervjua, koliko sam dao, govorio o tome, ali ne znam, nema volje da se to uradi, ali to bi bilo jako zanimljivo. Svi su još živi. I sad zamislite taj film, da vi u razmaku od 40 godina ubacujete scene koje su slične ili iste
onome što se danas dešava sa onim što je bilo pre 40 godina sa istim ljudima. Pa to je bogatstvo neizmjerno. To nema niko u kinoteci. Ili u, u, a da su isti ljudi. A i problemi su isti. Pogledajte. Ništa se nije tu. Kao što se ništa i ne menja. Ne menja se to. 5 miliona godina je čovjeku trebalo da mu otpadne rep. Znači, sad će se nešto promeni za 5 godina ili za ono što kažu neki moje kolege. Samo da promenimo narod i Bog da nas vidi. Pošto je podnaslov ove emisije ovaj, živeti kao sav normalan svet, kad bi se napravila treća, bio bi to još jedan u nizu dokaza da se zapravo ništa u normalnom nije popravilo. Jel? Hoćemo li skoro živeti kao sav normalan svet? Mi živimo kao normalan svet. Dobro. Mi živimo kao normalan svet. To što to mi malo dramatičnije shvatimo, zapravo više nas nagovaraju na to. Mm-hmm. Znate, mnogo je opasno to što u našu decu tako ubijaju glavu, da ovde nema perspektive, da ovde ne vredi biti načitan, da ovde sve... To nije ništa tačno. Ima istine, kao što uvijek ima istine, ali tako sistematično ubijanje perspektive naše dece, svakodnevni trovanje, to je nedozvoljivo, to je čak zabranjeno. Ali to se radi i to se radi s namerom. Nama ne mogu ništa više. Evo. Ali za našoj deci mogu. Vas su pitali što niste otešli, a vi ste tad imali vrlo optimističan odgovor u vreme kad je bio, da kažem, najveći odliv klinaca. Pa evo, vidim, vraćaju se. Vraćaju se jer su se razočarali tamo negdje. Pa da, ne, potrošili se pare od stanova, od vikendica. A nemojte, ne može niko da, me nagovor, da mi kaže da je otišao neki doktor u London i da tamo pere sudove u kafiću. Onda on nije... Doktor, onda je on perač sudova. Znači, nije otišao doktor, otišao je perač sudova. Ako si ti doktor, ti ćeš doći da lečiš i ovde u Maloj Remeti, i u Vrdniku, i Rigu. I... Što mora da... Nemaš u Beogradu mesta, pa šta? Kao... Razumete, govorimo o suštini. Znači, to su sve prevare i laži. I te ogromne cifre, 300, 500 hiljada, su oni normalni. Znači, šta je 300, 500 hiljada ljudi da ti ode? To su budalaštine. To su budalaštine, to su sve laži. I sad, kad večeras budete predavali nekim mladim amaterima nagrade, da, ili kad biste predavali mladim studentima glume, da, kad biste govorili kao Buñuel onda, ovaj vaš lik, razmišljajući o tome, imali perspektive uopšte za mlade umetnike u ovoj zemlji? Ima, naravno da ima. Naravno da ima, samo da budu svoji i da budu različiti. Ne smiju da budu imitatori. A to se stalno nameće. Znate, od nekih i dobrih ideja, kao što je, ne znam, talenat i ono i tako dalje, ali ovaj, vi u stvari, to kad malo bolje pogledate, vi u stvari gledate ko je bolji imitator nekoga. A ti, vi kad bi razvijali autentičnost, kao što ima ovaj divni grupa, etno grupa, koje to odvaljuju, glave padaju kako pevaju. Moje Rumljanke ovde što idu, su pevali u kako se zove, u Pariskoj operi sa Kusturicom, ono, pogledajte to dostojanstvo tih pesama sa Kosova i Metohije. To nema dostojanstvenije pesme. Nisu to one što smo mi naučili po kafanama, nego ono, ili Svetlana Stević kad vam zapeva. Ajde, molim vas. Teofilović. Ajde sad da nabrajam. Da. Vidite kako je to prevara, kao ne može. Može, naravno da može. I uvek može. Kod može, idemo u Dom kulture. Idemo u Dom kulture da podelimo nagrade i da kažemo klincima da se ne bave glumom. Pedagoški dosledno posle cele ove priče. A da. Thank you.
Kako je to bilo oduševljenje, a? Kakve klinci? Sad, kad poređete koliko je to u svim tim predstavama, koliko je to unutra mladog sveta, ali to je zanimljivo. Prvi put da se pojavi originalni tekst. To otvara neke druge, potpuno druge stvari. I kaže, nema nade. Kako nema nade? Evo, to je to. Setih se jednog naslova s početaka vaše karijere iz TV revije koji je glasio Vreme kad smo hteli da stvaramo čuda sa 25 godina, a danas, koju deceniju kasnije, neki novi stvaraju čuda, jel? Pa da. Mada ko u našem poslu ne postoji ta neka priroda, ova, kako se to kaže, da ja odem da dođu neki mladi, jer ne mogu mladi da igraju babe i dede, ko što ja mogu da igram, ili stričeve, stine i ujne i tako dalje. To je recimo jedna od lepih stvari u našem poslu. Tako, kad sam čuo o zadnje vreme kao treba pustiti mlade u pozorište, taj koji to, govorili su to neki vrlo odgovorni ljudi, to im izgleda nije bio u pozorište, nije vidio da ima stričeva, da ima i ujaka, da ima ove, ali to je lepota ovog posla. Ako se čovjek održi u mentalnoj kondiciji, ako se ne prepusti tako pesimizmu i ne znam ni ja tim negativnim uticajima, može dugo i uspešno da radi. Ali ono da se vrati što sam već pričao, sa sve većim i većim strahom, tu je ta tajna sad. Tu je sad taj, to što je teško objasniti. Sećam se kako počinje predstava Mladić 75. godine i pokojni Čikavjuki Starčić, čuveni glumac, trese se kao prut, a ima 80 godina tada. Ja sam mislio da je to ono staračka, da, ili kako se to zove, ono, onaj što... Da. Kako se ono zove? Oni što nam sakriva stvari. Da, što nam sakriva stvari, da. Alzheimer. I kaže, Čikavjuki, šta vam je? Kaže, sine, ja imam tremu. I tome je dosta pokolebalo. Ako treba živo da mi prođe kroz tremu svake večeri, nisam nešto za to. Tako da sam, što namjerno, na filmu i televiziji to je sve drugačije, tu nema svedoka. Kad se glumi pred svedocima i kad se radi pred svedocima, to je to i samo tada i gotovo. Ali me ovo zbunilo i onda sam se uplašio. A trebao sam mnogo ranije da se uplašim i da odem na neku lepšu drugu školu. Pa sad, tako vam je kako vam je. Hvala na ovom divnom danu u vašem Sremu i nadam se da ćete se još mnogo godina plašiti na radost gledalaca. Ajde da vidimo. Ajde, hvala. Ajde, ako mi kažete hvala. Doviđenja.